Posle dve godine pauze u šest gradova Pomoravskog okruga biće održana popularna naučno-zabavna manifestacija Evropska noć istraživača. Organizator je NOU tim, regionalni tim podrške za nauku, obrazovanje i umetnost. U Jagodini, Svilencu i Ćupriji nas očekuje velika naučna avantura u petak 30. septembra od 17 časova. A u Despotovcu, Rekovcu i Paraćinu noć istraživača već počelo, tu smo radili neke radionice sa najmlađim učenicima osnovnih škola. U Jagodini se noć istraživača održava u petak 30. septembra u Internacionalnoj školi Crnjanski u saradnji sa Jagodinskom gimnazijom i Narodnom bibliotekom. U Ćupriji noć istraživača se organizuje u Visokoj medicinskoj školi, a u Svilencu u Prirodnjačkom centru. Ove ustanove svoja vrata za posetioce otvaraju u 17 časova, a ulaz je slobodan. Spremili smo bogat program, kao i svake godine. Imamo dosta interaktivnih i zanimljivih eksperimenata iz različitih naučnih oblasti, naučnu igraonicu, gde će oni najuspešniji u toj igraonici dobiti neke skromne nagrade i kao i svake godine očekujemo veliku posetu i interesovanje, pre svega najmlađih. Mada je naš program, kako kažemo, za sve radoznale od 5 do 105 godina. U više segmenata smo podelili program u jednom segmentu koji se zove detektivsko ćoše. Tu ćemo uz pomoć nauke otkrivati različite tajne, ko je misteriozni prah, onda ko je tajanstveni predmet, kako se izoluje DNK iz ljudskog tela i slično. Zatim bavimo se svetlošću i efektima svetlosti kroz segment koji se zove Pod svetlom nauke. Digitalni svet, zavirujemo i u njega, tu imamo Lego robote, mikrobitove, pokazujemo posetiocima koliko je tanka linija između hemije i magije, kroz niz nekih hemijskih eksperimenata. Krećemo u šetnju svemirom gde ćemo posmatrati i učiti o nekim pojavama u svemiru i tako dalje. Cilj ove manifestacije je da se posetiocima, naročito onim najmlađim, približi nauka i da im se pokaže koliko je nauka zapravo interesantna.